Sembra da. Alo, je ti gledaš to moj live? Daj mi tetu 365 na telefon. Daj mi tetu 365 na telefon. Bebo, slušaj. Kad ćeš kod mene na live? Hoćemo li da kockamo malo? Ajde sad. Sad? Da. A hoćemo da se bockamo malo? Ajde, nemoj si retar, Bog. Rekao sam da se kockamo, što me nameštaš? Što si retardiran? Ajde, dođi, čekam te, javi kad si Ajde, tu. dođi ovaj, znaš. Oj, znaš. Da, ajde. Pošli ti da dođeš, jesi ti završio? Jesu, ma glupo je da idi ja i ona, bolje ona sam. A čekaj, jesi ti završio? Sa tobom da. Sa lajvom retarde debeli. Jesam. Pa aj banite šta? Ja i ona, buraz. Banite oboje.